Umesto načičkanih prikolica sa lubenicama, ove godine pokraj puta samo su oni koji bez ulične trgovine ne mogu. Ostali prodaju na kućnom pragu. I većinom kući se prodaje, imaju svoje kupce, ovo ono. A mi smo ovdje da održimo tradiciju, da prodajemo ovdje pored puta na više, na manje, na sitno. Ili veće i manje, među kojima dominiraju preko 10 kilograma. Koliko ima? 15.400. Dobra. Odlično. Takav je kvalitet poznatog sremskog bostana, ali su ove godine prinosi zatajili. Uzrok velika količina padavina. Česte kiše koje su iznosile i preko 150 litara po metru kvadratnom dovele su do propadanja jako velikih površina po zasadima lubenice širom Vojvodine, ali i širom Srbije. Manjak robe uslovio je bolju cenu, koja je godinama bila niska. Možda i bolje što ima manje. I samim tim je cena veća. Da je više, ono bilo 10-12 dinara, sad je i po 30-35. Pa evo pazarci plaćaju 33. To nije bilo nikad. Hvala Bogu, neka je. I bolje što je manje. Zato se Sava za robu ne brine. Dovoljno je prikolicu da parkira ispred kuće i ostavi broj telefona. Praktično, Sremci danas Bostanom trguju iz fotelje. Znači, svaki kupac telefonom naruči. Naruči toliko i toliko, dođe tovar i nosi se. Jovanka Vitomirović ostaje verna prodaji pokraj puta, jer prolaznici na malo plaćaju duplo više. Slatke su to pare za slatke lubenice. Je li ova dobra? Kako se proverava? Ajde da mi pokažete. Pazi, kad je ovako udaraš drugčije zveća, kad udaraš ovako drugčije zveća, ali svaka je zrela. Nije prezrela, nego je zrela. A kako treba da udaram? Ovako? Pa ne. Ili ovako? Pa moraš ovako. I onda znam da je dobra? Pa da. Kako onda zveči, jel? Pa da, onda zveči. Evo vidiš, evo vidiš, evo vidiš, kako to ide. Svaka je dobra na ovoj vrelini, naročito kada je sazrela u Sremskoj ravnici.